A da li si pevao radio? Kako uvijek to ide švaleracija, ide odmah sa strane? Ali bilo tu neki devojaka? Pa kako nije bilo? Čekaj, molim Bilo? te. Pa čekaj malo, izvini, molim te. Kad bi znam, dobro, nisu bili telefoni. Kao ono, Nataša, pa možeš... Ne mogu, ja sam gej. Ne volim žene. Ja sam prešao u p***izam. Ne mogu to da radim. Kao nemoj ti, nemoj ovo. Pa naravno, ja sam neko. Pa ne, sad pričamo, ja pričam iskreno. Naravno, ja sam imao publiku, imao sam ljude. Zamisli, ja dođem na nastupima, pretežno su dolazile devojke. Takva euforija bila, takve su pesme bile. I zamisli, ono svi, meni su stizale pisma, poruke, pisma stižu, zovu me ovi iz reži, kažu, imaš dođi po pisma. Tad nije bilo ono, hoću autogram, pisma, devojke, pišu, amo, tamo i sve to normalno bilo. To je to. Pa čekaj, što si se udala za Peru? Što si se udala za vodoinstalatera je? Idi u ženu i udaj se za nekog tamo, jevi ga koji kanali, ne znam šta radi, nebitno je. Ti si znala ko sam ja, kakav sam tip. Sad kad bi ja vratio početak, upoznavanje moje žene, kako je bilo, pa to bi se haos bilo. Ona prvo da bi ušla u vezu, to ti je to. Kad s nekim hoćeš da uđeš u vezu, prvo pripremiš teren. Izvini, da vidim ko je, šta je. A ne, jao, ti si lep, ti si zgodan, mi se uzimamo, volimo se, ljubimo se, dobra si, to je to, mi smo super. Čekaj, ko je on? Da si spremna da nosiš sa tim svim? Znaš ono, smo pričali, ja sam malo pre rekao, potpisujemo mi do kraja kako ćemo, šta ćemo.